Dobro jutro i sa moje strane ovde iz gradske uprave. Naime, mi smo planirali da se danas uključimo sa omladinskog stadiona koji će još danas nositi to ime, a pretpostavljam da već svi Piroćanci znaju da će se već sutra pored time Svetislava Pešića Karija. Ja samo da podsjetim naše gledalce da je ova 2024. i olimpijska godina i ovo je na neki način i podstrek svim srpskim sportistima iz Pirota, s obzirom da nas očekuje zaista bogat program tokom ova dva dana iz Pirota. U 12 sati prvo će biti otkrivene spomen ploče Zvonimiru Minčiću i Branislavu Ćiriću, potom večeras u 6 svečano otvaranje izložbe, pa svečana akademija večeras u 9, a kao što sam rekao, u 12 časova i svečano otvaranje, dakle, novo ime Pirotskog omladinskog stadiona. Pre svega ja želim dobro jutro Svetislavu Pešiću. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto, rekao sam, u okviru olimpijske godine na neki način da i Piroćanci pomognu timu koji ćete vi voditi u Parizu. Kako vam izgleda čitava ova priča? Pa, mislim, to je fantastična poruka. Mi odavde iz Pirota šaljamo poruku svim olimpijcima. Olimpijska godina i 70 godina košarke u Pirotu, to je ovako nešto što se, što ono kažu, teško poklopi u jednoj godini. Svi smo, da tako kažem, uzbuđeni da to, evo, danas, kao što ste rekli, počinje. Na neki način otvara se ova proslava otkrivanjem spomen ploče našim zaslužnim profesorima, nastavnicima fizičkog vaspitanja i ajde možemo slobodno da kažemo ljudi koji su utemeljili i osnovili košarku Pirotu. Svi smo naravno uzbuđeni i ponosni, imamo puno gostovi koji dolaze da uveličaju ovu našu proslavu. I eto, to je to. Svečana akademija, večeras u 9, vi ste već pomenuli puno gostiju. Koga sve treba da... Pa ne znam, sad vidjet ćemo, svi su na putu. Vidite kako je ovo vreme. Ne znam, vidjet ćemo. Da li mi kao navijači, vi ste direktan aktor ovih olimpijskih igara, treba da gajimo optimizam pred Parizom? Pa, bez optimizma, šta? Ono što se kaže, moraš da budeš optimističan u svakom smislu. Mi koji vodimo i koji nosimo odgovornost, da tako kažem, aj treneri, šta nam drugo preostaje i kad nam je teško, moramo da budemo pozitivni. Uglavnom, kad je u pitanju to što će se dešavati ove godine u julu u Parizu i Lilu, gde mi počinjemo olimpijski turnir, je nešto što je naravno jedna posebna motivacija i za mene kao trenera i kao sportistu koji je sve to na neki način još nekoliko puta unapred prošao. A eto, to je to. Svi znamo da znate da osvajate i evropska i svetska prvenstva. Olimpijada je na neki način i novi izazov u trenutku kada stadion na kome ste zapravo i počeli dobija vaše ime. Je li to neko zaokruženje? Ja sam ponosan i zahvalan sam gradu Pirotu, građanima Pirota, pre svega sportistima koji su došli na ideju da na takav način, ajde da tako kažem, odaju priznanje meni, jer ja sam dosta vezan za Pirot, u stvari ja iz Pirota fizički možda ponekada i odem, ali uvek sam tu i uvek se vraćam, tu sam, ne idem odavde. Tako da to je za mene i emotivno, veoma, kako kažem, značajan događaj, ne samo za mene, nego za moju porodicu, a rekao bi i za sve moje suigrače koji su zajedno sa mnom i počeli da igraju košarku pre puno godina. Tako da i oni će večeras biti i na akademiji, družit ćemo se i posle akademije i eto, kao kažem, zahvalan sam gradu Pirotu i svima koji su došli na ideju da na takav način odaju meni priznanje. I Srbi i Pirođanci stalno se dele, stalno se spore. Gledao sam sednicu kada je donošena odluka o omladinskom stadionu, jednoglasno je doneta odluka. To je posebno meni, kao kažem, ako te priznaju svoji komšije u
u ovom gradu znači da si nešto u životu postigao i još jedan put veoma sam zahvalan. Još samo da vas pitam, sa kakvim osjećanjem danas idete u Pirotsku gimnaziju, ljudi koje ste vi poznavali, dobit će također spomen ploče? To su naši idoli, i Zvonko i Bane, mi koji smo, izvinjam se, mi koji smo počeli sa nekih 12, 13, 14 godina da se bavimo sportom, ne samo košarkom, naravno, naši prvi idoli su bili nastavnici fizičkog vaspitanja. Oni su nas na neki način usmjeravali, a mi smo njihovo ponašali i nadamo se, ja govorim pre svega za moju generaciju, ona je bila fantastična, mi smo, kao što znate, a možda većina i ne znaju, mi smo imali jednu fantastičnu generaciju sa Zoranom Lazarevićem, sa Bakijem pokojnim, Nešićem, sa Fićom, Filipovićem, Biletom, nažalost neki nisu više među nama, to je bila jedna fantastična generacija, mi smo bili, ona vremena mi smo bili prvaci Srbije, znači Jugoslavija tada imala sistem takmičenja, postojala prva savezna liga i republička liga i mi smo u tom jednom sistemu, recimo kao kad danas, evo sad je Crvena zvezda osvojila Srpsku ligu, mi smo to tada uradili, mi smo prvaci Srbije, tako da smo bili jedna fantastična generacija, pre svega predvođena našim trenerom Zoranom Milčićem, ali ja moram da kažem da u stvari sve je to počelo negde 63. 64. kada je Pirot bio u imenu Baneta Ćirića i Zvonka Milčića, to je bio prvi grad u Srbiji koji je osnovao ili formirao školu košarke. To je bilo onako zona vremena, onako jedinstvena revolucionarna pojava. Jeste, revolucionarna, kako se zove, akcija. I tada smo, naravno, svi trenirali košarku sa plastičnim loptama na omladinskom stadionu. I to je bio na neki način početak, ajde da kažem, moje generacije, kad je u pitanju košarka. I iz tih razloga smo nikada, ja lično i 100% sam siguran, da većina košarkaša ne bi govorio u njihovo ime, imat ćete prilike da razgovarate sa njima. Mi smo njima veoma zahvalni i to naše, taj deo naše života sa Zvonkom i sa Banetom, ja lično nikada neću zaboraviti. Da vas neko od njih, samo to da vas pitam, naterao da batalite futbol i da pređete na košarku? Pa Zvonko nije voleo futbol. Tu je bila, znate kako, to su bila vremena kada se, nije bilo finansijskih sredstava, nije bilo love, nije to, radnički je tada, kao i uvek, imao prednost, i onda Zvonko je vodio i bio i trener, i sve je on bio, i onda kad ostane, štedi se ovde, štedi se onda, ostanu pare, i on te pare umjesto da sad upotrebi nešto za nas ili ne znam, bilo šta, za rekvizite, neko putovanje, on skupi te pare i vrati Sovki grada, kao evo, mi smo uštedili, on Sovka i samo prebaci na, kako se zove, na radnički, i sve se tako okretalo. Tako da, to je bio jedan nezaboravni deo mog života i verovatno i to jedan razloga što ja Pirot nikada nisam napuštao i iako sada, kako kažem, takav mi je život, tako sam se opredelio da se bavim ovim sportom profesionalno i nemam baš puno vremena sad kako sam u Srbiji, naravno mnogo više, i nadam se da ću sada za 10 godina kad prestanem da budem trener, tako planiram sad, pa ćemo da vidimo. Provodit ću malo više. Može još malo više. Da smo živi i zdravi. Naravno. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Vidjet ćemo se naravno još tokom dana, kao što smo rekli, zaista bogat program. Ja ću sada zamoliti gradonačelnika Vladana Vasića da nam se pridruži ovde.
Beogradu, načelniče, čuli smo od gospodina Pešića, Pirot je ponosan na besplatnu Božićnu školu sporta koju trenutno organizuje Nena Đorđević preko svog sportskog centra. Eto, bili smo pioniri po ovoj košarci. Jeste znali taj podatak iz 63. Nisam znao da smo imali prvi u Srbiji školu košarke, sad sam čuo taj podatak, iako se već dugo vremena družim sa Karijem, što je meni veoma velika čast i mnogo sam naučio od njega. I veoma je po meni dobar manir grada Pirota da se odužujemo našim velikanima i bolje da se odužujemo njima dok su još živi, zdravi i sposobni nego posthumno, mada smo to radili i posthumno, ali je izuzetna velika čast da postavimo spomen ploču na zgradu Sokolane i ja mislim da i mnogi mladi ljudi ne znaju zašto se zove Sokolana, zato što je to bio nekad sokolski pokret kao preteča pokreta fizičke kulture i to je upravo i Branimir Ćilić utemeljio i čak je napisao jednu knjigu o sokolskom pokretu. Dakle, Sokolana je bila mesto gde se pokrenula pirotska košarka ili pirotski sport na neki način, naravno i omladinski stadion, a sutra ćemo i ime omladinskog stadiona promeniti ili dodati ime Svetislavu Kariju Pešiću, tako da će to biti obeležje za sva vremena i da mlađe generacije uče kako je nastala, od koga je nastala i da imaju naravno idole i uzore. Ja sam imao tu sreću da profesor Bane Ćirić, mi smo bili poslednja generacija koju je izveo profesor Bane Ćirić, zajedno sa Karijevim pomoćnikom Oliverom Kostićem, postojala je ta šala da profesor Bane nije predavao jedino sam sebi u Pirotskoj gimnaziji i svima ostalima je predavao, ali šalu na stranu, Bijelo dugme je nekada pevalo, po meni se nikad ništa neće zvati. Pirot ima tu sreću da zaista, eto, ima izrazito velike pojedince. Koliko to znači i za samu promociju? I meni je predavao Bane Ćirić i postoji jeste ta pošalica da nije predavao jedino pedi falšu, jer on nije radio fizičko, neka mi oproste ljudi, ali tako je bila šala i naravno i meni je predavao i zaista je vrlo dobro da imate grad koji je iznedrio velika imena po kojima mogu da se zovu sportski objekti i ne samo sportski objekti, razmislit ćemo mi nadalje da imena nek naših velikana još pridodamo nekim institucijama. U svakom slučaju te ideje treba da sazre i treba da prođu sud javnosti. Treba da plasirate neku ideju i kad vidite da se ona prihvatila, onda naravno donesete odluku. Mi nismo tek tako čak ni Karijevo ime dodali omladinskom stadionu, o tome se priča već neko duže vreme i evidentno kada vidite da imate u javnosti podršku za to, onda na kraju to uradite, jer su svi svesni toga i kao što ste vi rekli, svi su jednoglasno glasali za to. Tako smo ime fudbalskog stadiona dodali ime Dragana Nikolića, čuvenog direktora 1. maja koji je najzaslužniji za izgradnju stadiona i još mnoge druge stvari. Evo, najavili smo da će na Svečanoj akademiji biti dosta lica iz sveta košarke. Koliko je i to neka promocija Pirota s obzirom da ti ljudi će moći da vide kako izgledaju sportski objekti u našem gradu, omladinski stadion koji je sada nekada bio glavni stadion, sada je realno pomoćni stadion za pirotske košarkaše s obzirom da smo kasnije dobili i halu. Ali koliko je to znači za tu neku promociju grada? Pa ja sam se za ovih 20 godina susretao sa mnogim ljudima iz Srbije koji su moćni u bilo kojoj oblasti i mnogi kada dođu u Pirot su se iznenadili kako Pirot sada izgleda u odnosu na to kako oni pamte Pirot i ne prestaju da se iznenađuju, što je meni drago, jer stalno imamo nešto novo. Sada ih fascinira, da tako kažem, otvoreni kupolišni kompleks, ali uvek mi imamo da pokažemo nešto novo i naravno ti ljudi koji se posle toga kreću u mnogim drugim društvima, lokacijama, forumima, na raznim nivoima, pronose dobar glas o Pirotu, što je veoma važno, naravno. Koliko je važno i to, ja sam je pomenuo, Božićna škola sportova, s obzirom da je ona sada, pomenuli smo tu školu košarke iz 60. godina, ali ona je sada u ovom savremenom svetu, kada je sve postalo komercijalno, jedinstvena po tome, pre svega zato što je besplatna. Božićna škola sporta je zamišljena veoma dobro, odlično, da kada je Božić, kada je zimski raspust, vi animirate decu da se bave sportom, i sve hale, svi sportski tereni, svi sportski objekti su prepuni dece, to je u stvari mamac da vi dete zainteresujete da se nadalje bavi sportom i zbog toga i svi sportski klubovi učestvuju i posle Božićne škole sporta obično su sportski klubovi malo omasove. Sa druge strane,
za nas je pitanje deci ako se bave, kojim se sportom bave i zašto, ako se ne bave, zašto se ne bave, da vidimo šta je problem, da li je problem škola, nedostatak vremena, nedostatak informacija, da li je to visina članarine, neadekvatni sportski objekti. I verujte nam da smo do sada za nekih desetak i više godina održavanja Božićne škole sporta nailazili gotovo na većinski odgovor da im nedostaje vremena ili informacija. Nisu problem ni tereni, ni članarine, ni nešto drugo, ni treneri, nego nedostatak informacija ili nemanje vremena od školskih obaveza što moramo baš na tome da radimo. Ja verujem da deca ipak imaju vremena jer smo previše krenuli da se, što se tiče dece, boravimo u zatvorenim prostorima uz kompjuter ili telefon i to je način da ih i od toga odvojimo, da ih zdravo vaspitamo i ono što ja uvijek hoću da kažem, to sam i od Karija naučio, često je u životu i u sportu mnogo važnije izgubiti nego pobediti, a deca nigde ne gube u realnom svetu i u stvarnom životu osim u sportu. Pa i zbog toga sport važan, da nauče da gube, da se podignu, da ponovo pobede, da treniraju, zbog toga je sport važan. Još za kraj samo da vas zamolim da pozovete Piroćance na sve ove događaje. Da, pozivam Piroćance, kao što ste vi rekli, svi događaji su otvorenog tipa. Danas u 12 časova u dvorištu gimnazije postavljamo tablu Zvonimiru Mančiću i Branimiru Ćiriću, sutra u 12 časova na Omlenskom stadionu takođe, a danas u galeriji u 18 časova imamo otvaranje izložbe dve u jednoj, jedna izložba Karijevih priznanja, druga izložba 70 godina pirotske košarke. U nastavku u 19 časova u sali Doma kulture jeste Svečana akademija povodom 70 godina pirotske košarke. Dakle, svi zainteresovani, naročito sportisti, naročito košarkaši koji imaju bilo kakvu vezu sa košarkom su dobrodošli. Redu, hvala vam i naravno vidjet ćemo se naravno još tokom dana i sutra. Hvala vama. Dakle, poštovani gledalci, toliko za sada što se tiče ove najave kada su u pitanju događaja. Čuli ste zaista veoma, veoma bogat program u toku ova dva dana u našem gradu. Čuli ste i da su svi događaji otvoreni, pa pročitajte do gimnazije, do omladinskog stadiona, a naravno i na Svečanu akademiju u Domu kulture.